večer je za redom spavao kod Nikole. Mislim, ja se tešim da je to u redu, u stvari sam... Ne, ja ne znam kako se osjećam. Čovječe, Neša se pojavio posle 100 godina u mom životu. I to je tamo kad sam ja poslala pozitivni impuls kosmos. Kapija za let 954 je otvorena. Molimo putnike da se upute ka tom izlazu. Nismo mi. Imamo još vremena da uživamo u kafici. Da. Sofija, Tipčica mi je rekla da ti se sviđa. A ništa napadno, kao, čao, čao. Ajde, čao. To, ne 3 puta, 2 puta, formalno, razumeš? Ovo je mali, kralj džibera. Iritantan je i odavde. Totalno. Da, ne znam kako ona to ne vidi. Ko bi rekao da čovjek može da uživa čekajući na let? Da, baš je prijetno. Gospodine direktore, let je otkazan. Kako to? Poplavljena pista u Tivtu, tehničari otišli, nisu očekivali i sad nema ko da skloni vodu. Ne mogu da verujem. A naš sin je napravio žurku u njegovoj kući. Arsan? Da. Žurku? Kod Radeta u kući? Pa to nije loše. Marina, na tako dobar način nemaš pojma. Kako sam znala da si ti odgovoran za ovaj haos? A jesam, dečko, je potrebna podrška. Sad ćemo da se igramo jedna igra koja se zove Obucite Kizo. Kizo, ti si Ćaos. Ćao, Kizo. Ali kako bi te ubacio u nju, moraš prvo da mi daš broj. Izvoli. Pa ti javi kad je sledeća. Ne, vi u stvari treba da otvorite firmu za žurke, a ti je bio glavni menadžer. Pa hvala. Evo, Arsan, piši. Ja ne znam šta je sve. Ali koga je slikao? Gde je to? Otkud znam? Jel si ti to već odlučio da praviš novu žurku ili... Pa, hteo sam prvo da te pitam da li bih htjela da se vratiš na ovo. Da će on da radi kad dođe sebi? Pa setit će se da je bio na Arsinoj žurci. Mnogo ste me pametni. A što ti nisi bio tu kad je trebalo? Tako je. A da, kupio si se u bazenu. Htjela sam da te zamolim, kuća mora da bude... Cakum paku. Biće, ništa ne brini. Pazi, od žurke će ostati legenda koja se prepričava s kolena na koleno. A jel tako? Tako je. Pa mogu ja da te bacim, mislim. Nije mi teško. Neću da te mučim. Pa, daj, ne mučiš me, bre. Pakar. Kad ću te... Okej. Hvala. Kako je ovo čudno. Šta? Pa ovo. Kao da sam te tek danas upoznala. Jel ti lepo čudno ili čudno? Lepo. Ja se Aki lepo proveo. Jeste, super, kažem ti. Nisam gej. Jel sad u redu? Nisi, znala sam. Da sam li ti rekla Ilija. Meni treba Nebojša Dakić. A koga traži? Recite mu samo iznenađenje. Gospođice iznenađenje. Nemamo tu praksu ovde u firmi. Ja sam Vanja Bakić, Marinina i Pavlova bliska prijateljica. Čini mi se kao da se od nekad znamo. Mi moramo da utvrdimo da li si ti Arsin otac. Najljebo si za ono juče. To nije moja stvar, to nema veze sa mnom. Pa ima veze sa mnom. Mali, jak si samo u čoporu, a? A koga traži? Njegova drugarica Dana. Drugarica. Meni je ona vrh. Znao sam. I baš će sada dobije oca posle 17 godina.